Ajde, ba! Naša. Meni, aj nagu. Aj sad. Jebe, pipertu! Mrš, jel da? Dičdu! Kakva akcija! Aj sviđa ovo tresa, drug. Zilo, što igra vas, Vojto? Da napravimo ekipu, ba. Ajde, Duću, naš kart. Da zajebajemo. Pa evo tamam zaidna četna. Igraj! Pa tamam četna sve. Aj, ali! Densi, a igrajte do 12 četvorca sljedeća. Uđite odmah. Pa ja. Ajde, Čeze ide, kako je? Do tri. Može i do pola 4 što mene tiče. Ajde, do 3! Ajde. Ja. Snimaj. Ajde sad ti, majko moja. Ajde, Karivi, jedan! Pa kao goba, niđe veze. Milja, susjećamo se s tobom. Sad ćemo mi snimati. Alene, aj nagu malo, Ajde, Nigeru. Šta si ovo kape, ma? Eto, vidiš, najbolji na gol. Ali ja pačim u tebi. Kamerman sam Ti, bio. Dezbo, ko će igra? Naštimo nas na centar i vozi. Ko nešto Heineken pije dok snimate, ili se...